Upravo je počela u Filološkoj gimnaziji debata na temu društvene mreže ovde i sada. Idemo da vidimo šta su oni pripremili. Facebook je društvena mreža koja je počela sa radom u 2004. godini. Iza ideje Facebooka stoji bivši student Harvarda Mark Zuckerberg. U početku Facebook je bio dostupan samo studentima koleđa Ivy League, ali u 2006. godini je on postao dostupan svima koji se izjašnjavaju da imaju 13 ili više godina. Korišćenje Facebooka se bazira na dodavanju prijatelja koji onda mogu da gledaju naše slike, video snimke i statuse. Takođe, jedna od mogućnosti na Facebooku jeste razgovaranje ili popularno četovanje. Takođe, možemo da pravimo i grupe na koje možemo da kačimo ili neki informativni sadržaj ili neke zanimljive stvari i tako dalje. Danas je mnogo brže i efektnije i lakše organizovati razna okupljanja, građanska na primjer, putem Facebooka. Imamo primjer naš filološke gimnazije kada smo organizovali protest za Pavla, koji je u principu bio objavljen u nedelju uveče, a već u ponedeljak popodne se on realizovao. Da nemamo Facebook, verovatno bismo tek kasnije mogli da organizujemo protest. Druga stvar koju bih pomenuo, a koja se možda i najviše pominje kada se inače govori o društvenim mrežama, a pogotovo o Facebooku, jeste ta mogućnost održavanja ličnih kontakata sa osobama koja su nam udaljene. Poslednji argument koji mi se čini najvažnijim, a koji se, mislim, ne pominje dovoljno, jeste ta informativna uloga Facebooka. Kada kažem informativna, mislim na to da je Facebook u principu jedan alternativni izvor informacija. Ovo je posebno važno u svakom društvu u kojem se neguje demokratija. Uopšte nije bitna valjanost vesti koje se pojavljuju na Facebooku, ali je bitno da one postoje, da postoje različiti uglovi iste vesti i da se oni rasvetljavaju javnosti. U tom smislu Facebook je izuzetno bitan za demokratizaciju bilo kog društva. Slažem se da je Facebook jako korisna društvena mreža i ona je u čitavoj priči o stvaranju društvenih mreža i povezivanju ljudi bila nekako pionir. Ali problem kod Facebooka je to što Facebook s vremenom sve više i više odumire i publika na Facebooku koja prati nas tinejdžere je sve više porodica nego naši vršnjaci i dosta ljudi naših godina prosto ne voli kada njegov život na tacni mogu da posmatraju njegovi roditelji samo onako da im komentarišu slike, da ih blamiraju tako i mislim da je to jedan od razloga zašto Facebook nije više toliko popular među mladima i sve više ga koriste naši roditelji i tako članovi porodica. Što se tiče dostupnosti ličnih informacija, svako ima mogućnost da svoj profil označi privatnim i da svede svoje objave na samo prijatelje, lične prijatelje. Tako da ipak mislim da posle svega Facebook, naravno sa većim obrazovanjem dece i tom svešću kako može da se koristi Facebook, na koje sve načine i kako da ne postane nešto što je dominantno, nešto što vlada nama, a ne mi njim, može da ispadne mnogo bolje nego što već jeste sad. Možemo, što se Facebooka tiče kao glavni problem, to je problem lažnog predstavljanja koji na Facebooku možda imao najveći problem zato što je praktično prvi nastao i tu je dat taj prostor da se to iskoristi. Taj termin catfishovanja koji se tako naziva među nama, to je lažno predstavljanje, stavljanje slika mnogo mlađih, mnogo lepših ljudi. Ili generalno lažno predstavljanje odraslog čoveka kao mlade devojčice. Da, to je svakako jedan od problema Facebooka. U tom smislu da mogu da postoje ljudi koji su predatori.
Razlika između Twittera i Facebooka i Instagrama, u čemu se Twitter izdvaja, jeste taj neki godište prosto ljudi koji koriste Twitter. Twitter koriste čak i dosta stariji ljudi između 30 i 46 godina. Čak i mnogo više od mladih ljudi. I to je dosta interesantno zato što nije toliko aktivan među mladim ljudima, što će posle pomoći u toj sferi vesti u kojoj se Twitter danas mnogo više koristi. Kao prvu stvar koju bih voljela da se nadovežem na ono što je Uroš rekao malo pre, to je ta demokratizacija, to stvaranje tih građanskih pokreta koje bi ja možda i podigla na taj neki globalni nivo što se Twittera tiče. Na Twitteru je mnogo lakše dosegnuti do ljudi koji su mnogo dalje od vas korišćenjem različitih metoda kao što su hashtag ili at, pa onda username, to jest ime profila određene osobe, možete da dođete da stavite pažnju na sebe pomoću toga. I ukoliko bilo koji pokret dostigne dovoljan broj interakcije i dobije dovoljno pažnje, može se podigne na ogroman nivo, kao što je, na primjer, bilo Arapsko proleće 2010. godine, koje je praktično organizovano preko Twittera, Facebooka i YouTubea. Širenje vesti na Twitteru je mnogo lakše nego na nekim drugim društvenim mrežama. Imate tih 144 karaktera koji su prosto tu da vi vrlo kratko i jasno iznesete svoje mišljenje za koje ne može niko ništa da vam kaže, jer to vi delite lično svojim pratiocima, pa sad ko to vidi, vidi. I to je lepota Twittera stvarno, što ljudi Twitter smatraju donekle i nekim svojim ličnim dnevnikom koji samo dele sa ostatkom sveta. Ja bih se nadovezao na ovu formu od 144 karaktera i upravo bih tu naglasio da ona omogućuje manipulaciju vestima. U smislu da ako je nama cilj da što sažetije i jezgrovitije predstavimo neku vest, mi možemo ciljano da izostavimo neke informacije. Takođe, ako gledamo baš to tako kao lični dnevnik i ako pretpostavimo da može da postane manično, da može da postane nešto što se konstantno koristi, onda već možemo govoriti o tom nekom opadanju jezičke kulture, u smislu da osobe koje se ograniče da u bilo čemu što im se desi govore u 144 karaktera, počinju da kondenzuju, da sužavaju svoj jezički izraz na samo te neke ključne stvari, ključne reči, da izbacuju detalje bitne, i tako dalje. Slažem se. Mislim da je to problem generalno svih društvenih mreža, da se Twittera pogotovo, ali da i sve društvene mreže imaju dosta uticaja na naš način izražavanja, da smo izgubili neke važnije izraze za svakodnevni život i zamenili ih nekim izrazima koje generacija naših roditelja čak ne razume, što realno nije tako velika razlika u godinama kad se pogleda. Tako da imamo taj generacijski jaz koji je u ovom trenutku čak možda i nepremostiv. Činjenica je da Twitter je negde krenuo kao nešto bezazlenija društvena mreža i s vremenom je postao politička platforma. Jako je podložen političkoj propagandi i Twitter uglavnom koriste jako uticajne ličnosti iz sveta javnosti, konkretno govorimo o politici, i mislim da može da dođe do jako velikih problema kada se njihovi nalozi hakuju. Zbog toga Twitter ume da bude malo opasan. Da, u pravu si, može da bude opasan i to jeste problem. Veliki broj državnih zvaničnika, predsednika koristi Twitter. I mislim da taj oprez o izražavanju njihov treba da bude na mnogo višem nivou nego bilo koga drugog. Širenje dezinformacija je vrlo često u svakodnevnom životu i među prijateljima, a ne među državnim zvaničnicima na Twitteru. Mislim da je to sastavni deo života i da to ne može da se izbegne ni uživo, ni na društvenim mrežama, ali naravno smatram da je možda malo preozbiljno shvaćen od strane tih ljudi. Kod Facebooka imamo tu kombinaciju vizuelnog sadržaja, imamo tekst. Kod Twittera imamo više samo tekst i on više deluje kao, pa može se reći, dnevnik. Tako je barem započelo, ali kod Instagrama se informacije jako brzo kreću zato što su u pitanju fotografije i videosnimci. Vizuelni sadržaj je sam po sebi jako pristupačan i danas kada sve mora jako brzo da se pogleda, kada nemamo vremena ni za šta i kada se informacije jako brzo šire,
Instagram vodi monopol u tom pogledu. Zato što jako, jako lako možemo da pogledamo gde se nalazi nešto, ko šta radi, kako. Vrlo lako saznajemo sve bitne informacije na osnovu jedne fotografije. I dobra stvar kod tih vizuelnih sadržaja je što dobijemo informacije isključivo o ljudima koji nas interesuju. Zato što imamo opciju da pratimo naše prijatelje, da pratimo poznate ličnosti na koje se ugledamo. Tako da Instagram može nekako da funkcioniše kao slikovnica i neke jako ultrabrze novine u današnjem vremenu. Drugi argument je jako povezan sa prvim i ima veze sa marketinškom svrhom Instagrama. Mislim da je Instagram jako dobar pokazatelj toga šta marketing može da učini i koliko je marketing efikasan kada se upotrebi vizuelni sadržaj i zato je Instagram u marketinške svrhe idealna platforma. Ljudima koji su krenuli sami da započinju neki svoj biznis koji imaju neke zanatske poslove ili imaju posao, ne znam, umetničkog karaktera, imaju neku organizaciju koju žele da podele sa ljudima ili neki klub. Preko Instagrama je mnogo lako proširiti to, dovoljno je staviti neki hashtag, proširiti to sa još par prijatelja, tagovati nekoga ili označiti nekoga i zbog toga dolazi do jako brzog omasovljavanja. Iz tog razloga u marketinške svrhe mislim da je Instagram zaista prednjači. Za razliku od Facebooka, na Instagramu ne postoji mogućnost da se fotografija downloaduje ili skine sa nečijeg profila. Politika privatnosti na Instagramu je jako stroga. Instagram je jako bezbedna društvena mreža. Ono što bih ja istakao kao možda jedna od najvećih mana Instagrama, pogotovo za mlade, ako gledamo u kontekstu mladih, jeste upravo to što ti kažeš da mi pokazujemo slikovnicu, ali ta slikovnica je fragmentarna, ona je u delićima. Upravo ta fragmentarnost, to što su slike u delićima, govori zapravo o tome da mi možemo da manipulišemo onime što mi stavljamo na Instagram. Mladi su u tim godinama kada su jako izloženi različitim stvarima koje mogu da ih način da se osjećaju loše i da se osjećaju manje vredno i jako su nesigurni u ovo doba. Ono što ih može posebno činiti nesigurnim je to konstantno poređenje sa drugim ljudima koji su na Instagramu, a opet ne dobijaju punu sliku tuđih života, jer tako imamo samo lepe stvari. Čak je moguće da i sam vlasnik nekog Instagram naloga može da postane, može da uđe u tu iluziju savršenog života Instagrama i da zanemari stvarni svijet, zanemari stvarne probleme, tako što se fokusira na ono što je on prikazao svetu. Kao da pored sveta koji možda živi u iluziji njegovog života, on sam postaje deo te iluzije. Mm-hmm. Tinejdžeri, mislim generalno naša generacija i svi adolescenti generalno su najpodložniji tim spoljnim uticajima. Tako je, tim spoljnim uticajima i tim nesigurnostima. Jer mi smo sada u periodu kada želimo da se dokažemo kao ljudi koji pripadaju određenoj grupi. Mi imamo potrebu da pripadamo negde i da budemo potvrđeni, da neko za nas zna. Instagram, takođe, da gledamo kroz kontekst marketinške uloge, ono i nas kao ljude u privatnom životu plasira na određene načine. Zato što iako je tačno da ćemo možda u nekom trenutku da se identifikujemo sa samo tim lepim momentima našeg života, najčešće ako je reč o privatnim nalozima, možemo nakon par godina da vidimo ko smo bili ranije i da posmatramo Instagram kao neki javni album u kome nismo učestvovali samo mi, nego i naši prijatelji i u to vrijeme možda čak i neki drugi nalozi koji su bili presudni na naše odrastanje. I mislim da je zbog toga Instagram za nas u neku ruku jako lepo uspomena. Američki psiholog Jean Twenge u svojoj knjizi Internet generacija otkrila je da istraživanja pokazuju da tinejdžeri u Sjedinjenim američkim državama provode 2 sata dnevno u slanju poruka preko telefona, 2 sata na internetu
isto toliko u igranju igrica i pola sata u video ćaskanju. To je više od 6 sati dnevno provedenih u virtuelnom svetu, ispred ekrana odvojeni od realnog sveta. Virtuelni društveni život koji vode, razmenjujući fotografije, lajkove, emotikone, u vidu 300 različitih smajlija, je siguran put u usamljenost, dosadu, depresiju. Uprkos svim tim lajkovima, lolovanjima, srcima, poljupcima, oni su usamljeni, nesrećni, nezadovoljni, anksiozni, nezreli, depresivni. A naš gost, psiholog Aleksandra Janković, na temu društvenih mreža kaže sledeće. Aleksandra, drago mi je što ste u emisiji Ovde i sad. Da li koristite društvene mreže? Ja jesam na društvenim mrežama, praktično ja sam na Facebooku odavno. Jer tada je motiv bio da, pošto nije bila je poznata kao američka mreža, to je nekako koreliralo sa onim vremenom priznavanja Kosova. I vrlo ozbiljne polemike su se vodile između nas, pritom često smo se predstavljali kao da smo, ne znam, Amerikanci, zato što su nam tako bila uvaženija gledišta. Čak je postojala kampanja da oni koji relativno dobro govore i pišu engleski uđu na Facebook da bi se odgovaralo ovoj drugoj strani i tako sam nekako došla na Facebook, a onda sam na njemu i ostala, jer u nekom trenutku se ispostavilo da vi dobijate korisne informacije koje u suštini ne možete da pribavite nigde drugde. Naravno, to zavisi od prijatelja, od grupa, od toga kako se vi postavljate i tako dalje. Koristim i Twitter. On je zanimljiv pogotovo zato što veliki broj tih nekih političkih stavova i ne samo političkih, nego stavova koji nekako određuju naše funkcionisanje ide baš preko Twittera. Instagram sam takođe nešto instalirala, on mi je iskreno rečeno i najgluplji, zato što znači to postavljanje, besomučno postavljanje fotografija mi je ono paradoks samo po sebi. Paradoks je sledeći, asocijalnost socijalnih mreža, odnosno socijalne mreže stvaraju nedruštvena bića. Ako pogledamo, veliki broj mladih ljudi provodi dosta vremena družeći se sa ogromnim brojem svojih vršnjaka, ali su sami u četiri zida. Istraživanja su pokazala da socijalne mreže odgajaju nedruštvena mlada bića. Objasnite nam u čemu je taj paradoks. Problem i jeste što jedan broj mladih ulazi na te društvene mreže da bi navodno vežbao neke socijalne veštine. Ali onda kao da ne prave dovoljno, znači, razlike između ove realnosti i virtuelne realnosti, pa ta virtuelna pobeđuje. Što je čovek nekako više posvećen tom virtuelnom, to je manje spreman da u realnosti napravi bilo kakav iskorak. Tako da se stvara jedan privid gde ste vi ipak nekako zaštićeni time šta hoćete da pokažete od sebe i o sebi, dok u realnosti se podrazumeva da bilo kakav kontakt sa drugom osobom podrazumeva ipak nekakav rizik, da izađete iz sebe, da malo tu drugu osobu poznate. U suštini mislim da im je najveći problem to što imaju iluziju da su društveni, baš to, zato što je to. Po društvenim mrežama su jako prisutni, a u realnosti su i dalje negde ostali nerazvijeni u emotivnom, a posebno u duhovnom smislu. U hrišćanskom smislu, znači, nema govora o razvoju ličnosti na takav način. Ono što se razvije je individua. Zapravo, oni postaju sve više individualizovani, prilično okrenuti sebi, svojim potrebama, ali čak ono hipertrofiranim potrebama za nečim što je materijalno, što ih pokazuje kao, ne znam, poznate, zanimljive. Zapravo ništa ne rade na planu toga da budu biće u relaciji, jer čovjek jeste dat za tako da bude biće u odnosu i da na kraju krajeva uzrasta kroz komunikaciju sa tim bližnjima. Izgleda da savremeni čovjek nema problema sa povredom privatnosti. Face, kažu, ugrožava privatnost, ali savremeni čovjek se trudi da objavi sve o sebi.
Čovečanstvo objavi po milijarde i milijarde fotografija različitog sadržaja, ali sve su vrlo intimne. Savremeni čovek se izgleda ugledao na estradne ličnosti, na zvezde koje su počele da objavljuju svoje najintimnije delove života. Tako da šta nam možete reći, da li to može da ugrozi mladog čoveka, toliko objavljivanje svega onog što je lično? S jedne strane, ta potreba da se negde ogledamo u drugima je potpuno normalna i u psihološkom smislu. Ali na ovakav način ona je zapravo toliko egocentrična i nekako banalizovana da se pitate da li, recimo, ja sam gledala i starije ljude, ne samo mlade, koji besomučno postavljaju slike sa letovanja. Tako da sam se pitala da li je njima, da li im je ostalo vremena za uživanje od silnih ono selfija, prikaza, priča o tome. Tako, par prijatelja sam čak i napala i rekla, aman ljudi, mislim, prvo što ne ide na letovanje, pa verovatno se pojavi i zavidljivost. Ali zaista mi je dosadno da gledam ono prizore iz ovog ili onog mesta. Ljudi, znači, sačuvajte taj trenutak, ono, živite u njemu, no ono što je najlepše mi zapravo nosimo u sebi, a ne pravimo od toga razgledno. Naši stari mudri su govorili ćutanje je zlato, a ja sam pristalica onog da od viška srca govore usta čovečja. Svakako, postalo je sada, naravno, uobičajeno da se čuje reč svakog od nas i to su nam društvene mreže omogućile i to je dobro. Međutim, postoje ljudi koji imaju posledice, nose ozbiljne posledice zbog toga što su objavili sad raznorazna svoja mišljenja i stvaraju se prave bitke i frontovi u virtualnom svetu. Šta nam možete reći o objavljivanju onoga što mislimo? Problem je što su te reči u virtualnom svetu jako udaljene od onog što mi kao hrišćani podrazumevamo pod rečju. Znači, to je sve samo nije logos. I ljudi nekako imaju utisak da nisu svesni da sve što izgovore negde odjekuje u večnosti. Ne možete vi da zalepite raznorazne kvalifikacije drugim ljudima tako bezdušno i bezočno, da prozivate porodice, da pozivate na nešto što je stvarno neprijateljstvo i čak mržnja, a da to negde vas ne ošteti. Ono što je govorio Sveti Vladika Nikola je potpuno tačno. Kada se mnogo posvetimo tome da se recimo borimo protiv zla, postoji velika opasnost da zaboravimo kako se čini dobro. Tako da su mnogi ljudi, znači, koji su spolja, ne znam, revolucionari, u stvari napravili problem zato što više ne znaju kako se biva, kako se u stvari pravi ta unutrašnja revolucija i kako se biva svetim, jer mi jesmo pozvani na svetost. Utoliko, to što se pojavljuje na Twitteru je kao odmeravanje. To je u stvari nekakva gladijatorska arena i svako ima određen broj svojih pratilaca i određen broj svojih, kako oni kažu, hejtera, znači dežurnih mrzitelja, i tu u stvari imate vojskovođe i njihove vojske koji su u neprekidnom sukobu, pritom povremeno to i te kako utiče na živote tih ljudi. S tim što verujem da postoji jedan broj ljudi koji to i hoće. Na kraju krajeva, kad pogledate najmoćnije svetske državnike, oni se sada obraćaju preko Twittera. Ja mislim, znači, izgleda paradoksalno, ali da je Twitter bio tako popularan, verovatno bi za bombardovanje nas saznali preko Twittera, jer bi neko, znači, opušteno objasnio da ide jedna jako milosrdna akcija i, mislim, eto prosto, a mi bismo imali mogućnost da to eventualno hejtujemo ili komentarišemo, znači, to je to. Generalno, ono što je takođe primetno je da se menja rečnik i da stvarno postoji neka vrsta porobljavanja jezika. Znači, svakom mladom čoveku, a Boga mi ono zrelom, bi preporučila da pročita zaveštanje Svetog Simeona Mirotočivom napisanom Svetom Savi, jer onog trenutka kada narod izgubi svoj jezik i kada je taj jezik porobljen, jer mi sad ja koristim, to je, znači, dobilo je toliko lajkova odjednom negde i to je ušlo u moj sistem i rečnik. A šta ćemo sa onima koji rečnik nisu ni formirali? Hejter, vi uploaduj, znači, resetuj se. Gomila nekih reči koje zapravo
čak ništa i ne znači. Nisam sigurna, oni otprilike znaju, mladi, šta je to. Ali postoje toliko dobre srpske reči koje mogu da označe razna stanja duše i duha, da je negde greh zanemariti. Pojavljuje se ogromna nepismenost. Znači, kad pogledate, jer verovatno zbog te brzine ono kucanja, uvek se divi mladima kako to rade kao profesionalni daktilografi, zbog brzine kucanja često izostaju znaci interpunkcije, nije važno da li je nešto tačno napisano itd. I negde vidite kako u stvari je reč postala potrošena. Hieroglifi, mi smo se u stvari sa tim ono, emotikonima i stikerima vratili na period ono hieroglifa. Evo nama savremeni hieroglifa, ne moramo tu 300 sati da objašnjamo, samo lepo cap, pa pokažete. Ovde samo sam, malo sam ljut, malo plače, malo ovo ono, mislim divota. U suštini je baš to izgubljena komunikacija, jer se na račun te brzine i površnosti stvari svode na nekakav minimum. Hvala Aleksandra što ste bili gost emisije Ovde i sada. Hvala i vam. Pa kao što vidite, dragi moji, i u ovim društvenim mrežama, kao i u svemu ostalom, nešto nam je na korist, a nešto nam baš i nije na korist. Ali sigurna sam da znate kako da boravite u tom virtualnom. Što se mene lično tiče, ja ću sad svoj ekran na sleep i odoh da nađem svoje bliske ljude i da se družimo, volimo i radujemo u realnosti. Znate kako su drevni pustinjaci govorili? Videh brata svoga, videh Boga mog. S Bogom. Ba-da-da, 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 ba-da-